Kaj si popni gor? Dobro se umorijo. Što ne? Čekaj malo. Nikak da ustiju. Ajmo koze. Koze, vidi koza. Njega što uživa. E, ostati tako da tata usti. Može? Dobro. Stani, čekaj. Malo ori vić. Vidi, bungee jumping, ko koza. Tu dole je dobro. Skrenite desno. Pa da, vidiš kako je fino. Šta sad da nismo došli tu? Gled. Malo prošetat, neće ništa. E! Ajde, ajde. Jel tu ima što? Turizam. Da, da ljudi ne... Šta ti je interesantno? Šta? Jako mi je interesantno. Šta? Šta? Ovo je ti. To su vrstovi lovre, ali? Šta je tamo? Pa ne znam, nešto je. Ej,
Vidi. Čao je! Može. Mašta je drenjak, bok je drenjak. Pozdrav iz Šibenika, grada heroja, i te patetične gluposti. Dobro! Sad vas sve ima, već. Sad ne možete pobjeći. Para! Malo je teško, sunice. A je što, kurimo, što nas? Pa dobro, ajde neš hodaj, malo se provezi, dobro. Znači 60, 40, 100. U jednom smjeru 20. Jel, dobro. Eto, malo. Auto. Ha? Tu smo se vrali dobro. To mi je tako slajde. Evo, snimam. Pazi, kuće. Stari. Vozi se u Šibeniku s traktorom. To ti je traktor. S traktorom se vozi. Vidi dobro, dobro vandu, vidi dobro, vidi. Ma ne stige zapis. Tu, a? Isto si drugo prođe, možda mobića. Tako ga je ospektati, ajde ti.